Kako vam izgledam? E, tu je gospođa doktorka Ana Gifing. Primetili svi naši gledalci, manje više, svi su primetili da se nešto tu dogodilo. I onda sad ja, pa normalno, šta vam je smiješno? Da čuješ šta se dogodilo, baš mi je interesantno, da. Ja, baš mi je tema ako dosta interesantno. Dogodila se promjena, pre svega, filozofskog shvatanja života na ovoj planeti Zemlji. I tu sada strašno važno da o tome malo... Ja sad malo sam se uozbiljio, zaista sad mislim, malo ćemo se naravno neki put i našaliti, ali sve je ovo samo šala, nije. Jer jedemo da bismo preživjeli, a ne živimo da bismo jeli, kao tako kažu neki. A vi se vjerojatno tu i slažete, ali jednako je važno i kako i šta unosimo u sopstveni organizam i onda se to reflektuje na milion načina, na milion pravaca, a u svim tim pravacima vi to znate sve bolje od mene, 1000 puta. Pa krenemo, ajde, zarad onih koji možda prvi put gledaju ovo, a i zarad onih koji plagiraju o vas, a tome tema današnje će biti žestoka baš u tom pravcu, da malo podučimo sve naše gledalce, pa uključujući i te plagijatore da nauče. Koliko ste dugo, pre svega, u ovoj priči, kako je do toga došlo? Molim vas da to malo ponovite. Evo, sasvim kratko ću reći da ne bude neka sad pretrano dugačka priča. Ja sam po nekoj mojoj specijalizaciji anestezijolog. Dakle, radila sam u operacionoj sali, u intenzivnoj nezi, radila sam u reanimacijama, radila sam u nekoliko bolnica. I nakon nekog niza godina radeći u toj praksi, shvatila sam da ipak želim da se bavim nekakvom prevencijom. Dakle, da ne dođemo u situaciju da budemo u operacionoj sali zbog, recimo, nekog velikog problema sa jetrom, sa pankreasom, sa plućima, u krajnjem slučaju, da radim malo u tom nekom svetu i prevencije dijabetesa i prosto bolesti kod dece. I 2006. godine sam, od 2003. do 2006. godine, sam bila u jednoj evropskoj instituciji koja se bavi preventivnom medicinom i 2006. godine položila taj ispit, vrlo veliki, vrlo značajan, i od tada neprekidno se bavim prevencijom. 2003. godine sam počela pripremu tog jednog lepog programa koji bi bio preventivni program koji podrazumava i ishranu, i evo do dan danas u svakom trenutku, možda svake 2 nedelje ili svaka 2 do 3 meseca, taj program se razvije, ide na više i ide na bolje. Često imamo u okviru naše klinike koja se bavi kompletnom problematikom zdravlja, imamo određene akcije. Primjetila sam da mi veliki broj dijabetičara počeo da dolazi u posljednje vrijeme. Mi smo napravili akciju za dijabetičare. Kada nam se počeo pojavljivati deca sa problemama, mi pravimo te neke akcije. Prosto radimo edukaciju. I eto, to je najkraće moguće što može da se kaže o tome. Prevencija je pre svega, ja mislim da to, ako je zaista otac medicine, znamo svi ko je, dakle Hipokrat, majka je svakako neka prevencija, jer lekari treba tome da služe. Mi treba to da znamo i da učimo. Pa onome starom bolje sprečiti nego lečiti. Uvek. Doktorka Ana Gifing, neka mi bude oprošteno ako ja to nisam rekao na samom početku, ali sam na neki način smatrao da se to podrazumeva, ali sada shvatam također da je strašno važno da kažemo pod punim imenom i pod punim prezimenom. Zašto? Evo sad ću to odmah da kažem. Ono što smo primetili i dogovorili smo se da na neki način danas se malo posvetimo tome, autor, kreator, tvorac, idejni, kako god hoćete, hronom iskrene, ovdje je prisutna doktorka Ana Gifing. Ali čuli ste sad u skraćenoj varijanti ovu priču, neku životnu, profesionalnu priču koja govori o tome koliko je vremena i šta je sve bilo potrebno završiti i saznati i naučiti i u praksi i u teoriji da bi se čovjek usudio i upustio u nešto što se zove prevencija ili zdravlje, briga o zdravlju ljudi. Ne može to svako sebi da uzme u ruke posle 2 nedelje iščitavanja nekih stripova poput Alana Forda, ja sad malo to banalizujem, ali skoro da je tako, i da se onda pojavi, koristići čak i ime Ana, i plagirati nešto što ste čuli šta je i kako. Dakle, ja vas sada pitam. Kako se borite protiv onih ljudi nečasnih koji se jednostavno zovu plagijatori nečega što ste vi stvorili? Koliko je to pre svega uzelo maha, pod 1, i pod 2, iskreno vas pitam koliko je to opasno?
Najpre, to ima nekih momenata koji i nisu toliko nešto opasni, podrazumevaju davanje nekakvih instrukcija, saveta o kuvanju, razmenu recepata i nešto što je u nekom sasvim drugom domenu, to ne smatram nekakvom bilo kakvom opasnošću za ljudsko zdravlje. Naravno, davanje saveta u vezi sa zdravljem, dakle sa kako rešiti nekakvu bolest koja već postoji, kako ponuditi rešenje u obliku hrane ili suplemenata od osobe koja nema nikakve veze sa medicinom, to je već opasno. A što se tiče bilo kakve borbe protiv plagijatora, mi to konkretno ne radimo. Tu je sudstvo zaduženo i neka se time bavi ta, da kažem, vrsta institucija. Pomenuli ste koliko je čega bilo potrebno. Ja sam naravno u kratkoj verziji samo rekla šta je bila koncepcija cele priče. Naravno, tu ne pominjemo niti ta neka školovanja koje su bila recimo u Londonu, u Parizu, u Americi, u krajnjem slučaju u Briselu, u Stuttgartu i tako dalje. Dakle, nekoliko puta u Nemačkoj. Dakle, svih ovih godina stalno sam radila na tom nekom usavršavanju i moj rad je u potpunosti transparentan. Dakle, moguće je vrlo jednostavno doći do tih nekih podataka jer ja želim što više ljudi da edukujem u tom smeru. Konkretno, juče mi je jedna koleginica moja iz Crne Gore, koja se istim ovim poslom bavi kao i ja, i ona ima licencirani svoj centar baš sa našim logom Dara Gifing, me zvala i rekla mi, više mi je dosta ovi što mi otvaraju restorane ovde, traže savete, prave neka peciva, i rekla je, toliko sam se naljutila. Ja kažem, protiv toga se jako teško boriti. Mi radimo našu praksu, ona radi u svojoj klinici, ja u svojoj klinici. Mi radimo s našim pacijentima, tako da, rekla mi jedna pacijentkinja pre jedno 5 meseci, 6, kaže, doktorka, što sam ponosna na vas, imate, toliko ste nekako uspešni, pa imate i te restorane, imate i te razne prodavnice, imate toliko nekih cateringa, i to je zaista, ja sam naravno rekla, u redu, naravno nisam ništa objašnjavala, mi ništa od toga nemamo, mi imamo neke prave stvari i sve što se pojavi pod tim nekim imenom Dara Gifing, to jeste nešto iza čega stojimo. Primjer radi, to su neki stvarno izvanredni proizvodi u saradnji sa Frikomom, u saradnji sa... Ali to piše tamo, doktor Gifing, ili na zaštitni znak? Recimo, najlepši, ja jesam konzument Frikoma, ja obožavam njihove proizvode, dakle stvarno nije nikakva reklama. Ali zamolili su nas za nekakve, da napravimo recept i da napravimo neki nov proizvod. Moja ideja je bila da se u taj neki nov proizvod stavi špargla, pošto je ona jedan ovako moćan antioksidant i uz sve one vitamine koji su tamo posebne, to je ta neka zelena mješina šparga, da. Pa naravno, pa nema toga mnogo na našem tržištu. I pre svega je jako skupo, izuzetno skupo kad se kupuje na pijaci. A u ovom nekom obliku je zaista i cena prihvatljiva. Tako da kod mene u mojoj kući je to sad svaki drugi dan na trpezi. Ja to non stop kupujem, ja to volim. Ali tu piše. Dakle, tu ne stoji samo Hrono Mix, nego piše. A gde god se vidi, recimo, Hrono hleb, Hrono ovaj, Hrono onaj, dakle, to apsolutno nije to. A jeste, ali se služe raznim trikovima, pa onda, recimo, koriste boju prepoznatljivu. Ima i tobe, dakle, da. Ajmo ovako. Pa jeste, dogovarat će se za ovo. Mi sve se pripremamo i vama to nije strano. Za svaki posao koji se radi, čovjek mora dobro se pripremiti. I onda, naravno da smo se mi ovdje pripremali. Čak porodično smo se pripremali da to bude... Pa tačno. A onda smo došli do snimka gdje sada to možemo i da ilustrujemo na koji način se sve poneki služe da bi nekako pridali sebi značaj i privukli. Pretpostavljam samo, ajde da kažem to onako žargonski, love radi... Para radi klijentelu i, ako to tako može se nazove, i sada vodite računa, sada nemojte da budete naivni i da padate na neke takve trikove. Taj snimak koji ćete sada vidjeti, to je broj 8 za našu režiju, a on govori o tome što se dogodilo upravo na jednoj našoj televiziji. Vidjet ćete koje, ja neću da kažem, čitajte tamo, ima inserter pa ćete vidjeti.
Kada se jedna gospođica ili gospođa koja se isto zove kao naša gošća Ana služi nekim trikovima koji nisu fair. Ajde u krajnjoj liniji da to tako kažemo. Nisu fair. Zašto? Zato što obratite pažnju. U jednom trenutku vidjet ćete da intervju počinje. To je neki 50-ak sekundi. A onda ćete vidjeti da se kao pokrivalica, to je ono što često mi ovdje vama puštamo dok ilustrujemo razgovore i događanja, pojavlja se niko drugi do suprug ovdje prisutne doktorke Ane Gifing i lično i gospođa Ana Gifing kao pokrivalica nekome ko... Ajde sad ja da to ne pripričavam. Dakle, broj 8, ali uz vaš komentar jer je to dosta loš, ali dovoljno je ovo što ćete vidjeti. I molim vas da malo iskomentarišete sad ovo što ćemo gledati svi zajedno. Evo, je tako? Ja ovaj snimak nisam gledala, ovaj snimak je neko od naših pacijenata video i poslao, tako je, kontaktirao je. Mi smo dotičnu televiziju pozvali... I sada, evo, trenutak kad se vi pojavljate. Da, ovo je moja ordinacija na klinici, a ovo je moj suprug u stanu. Suprug, kod kuće. Da. Veca. Da. Koji kuva nešto čovjek? Da. Ja definitivno ovu ženu nisam nikada niti srela, niti upoznala, ali ona je prekopirala kompletno naše neke tekstove, moje tekstove. Objavila je nekoliko knjiga na tu temu. Kontaktirala je dosta nekih ljudi, otvarala neke restorane. Pa ja mislim da upravo, verovatno pacijentkinja, misleći na nekog drugog, bila puna hvale za moje poslovne uspehe. Pa jeste, ali, upravo da, to, bravo. Misleći znači, o drugoj osobi, nemate da. Vi te lanac restorana i catering? Nemam nikakav, niti lanac restorana, niti catering. Ajte vi sada, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, Nešo, Angelina od Novog Sada. Ja Angelina... imam gospođin kuvar i mislim da nije plagijat. Jer gospođa će potvrditi u levom uglu piše finesa, u desnom uglu piše dr. Gifing, to je moj krono kuvar, da. Kuvar, riznica krono ishrane, dr. Ne, ima to... tanjira 2, 4, 6, 8. Mislim to da je to vaš original. Tako je, to je moj. Nego sam trebala da pitam šta je špargla, ja ne znam. Špargla? Da. Špargla je ili asparagus, to je biljka jedna iz botanički iz reda ljiljana i koristi se preko 3000 godina u medicini kao jedan čistač organizma, a i vrlo je lep ukus te biljke, mana, teško se gaji u našim uslovima i izuzetno je skupa. U Americi i Nemačkoj je vrlo jeftina, vrlo povoljna, ali kod nas je teško doći do toga. Kad je ova nekakva prilika se ukazala da se po niskim cenama ovaj taj divan, jedan, da kažem, plemenita jedna biljka da se ubaci u tu neku mešavinu i da se može koristiti zaista u povoljnoj, da kažem, mislim, novac je danas svakome izuzetno značajan. Definitivno služi kao antioksidant u ishrani i ja toplo preporučujem da dakle, asparagus ili špargla ili šparoge, kako također nazivaju. Inače, ovaj Istina Finesa je izdala moju knjigu, to je prvi hronokuvar, ali potom je izdati plagijat koji se zove Hronokuhinja, koji je sve isto što sam ja napisala, samo malo, čak ni neki redosled reči u rečenici nije izmenjen. I izdavačka kuća Finesa je podnela, naravno, tužbu, sad šta će biti... O čemu gospođa priča, da? Tako je, da, tako je. Tako Novi je. Sad, interesantno, pominjali smo taj Novi Sad iz više... Tako je, Novi Sad ima i jedan plagijat centar koji je također trenutno na sudu. I baš sudu. Se gospođa javlja iz Novog Sada. Mi smo, da, mi smo sarađivali godinu i po dana sa tim centrom. Međutim, oni su onda nekako svoju politiku primenili. Rešili su da se osamostale, kako bih ja to rekla. Dakle, cirkularom su sve naše pacijente, moje pacijente, obavestili da se zovu malo drugačije, ali da rade sve isto i to malo jeftinije. Što oni dalje rade, ja ne znam, vjerojatno rade i dan danas, vidjet ćemo. E pa dobro, vi ste sada u jednom problemu koji niste očekivali, pretpostavljam. Pa ali... nisam, da, mi imamo i kliniku koja normalno radi, dakle u Novom Sadu, u Šafarikovoj ulici, dakle to je sve klasično. Dakle i ponavljam, sve gde piše Hrono bez dr. Gifing, pošto je to zaštićen program,
to nema veze sa nama i to je nekakva verovatno vrsta plagijata. Sada idemo malo da se pozabavimo upravo programom, autentičnim programom, izvornim programom. Da vas pitam, evo ja sad pitam kao laik, a jesam, i neko ko je krenuo da, to, da se time bavi, i ja odmah da prijavim svojih minus 13,5 kilograma. Doduše malo duže potrajalo, ne pitajte me zašto, ali je potrajalo, ali efekti su ipak nekako tu i to su naši gledalci, čini mi se, i primetili. Umem ja ponekad obučen crnu košulju, pa me pitaju žalim nekoga. Ne žalim nikoga, žalim kile koje su otišle, ali opet malo to boja utiče da čovjek izgleda vitkije. Šalim se malo, naravno. Naravno. Ajmo da uđemo malo u taj program. Kaže ovdje jedan citat ovako. Program ne funkcioniše po principu ograničenja unosa hrane, već po jednom potpuno drugom principu. Ja vas pitam po kom. Sam termin hrono ishrana ili hrononutricija je deo, da kažem, medicine koja se bavi hronološkim ritmovima organizma. I sve je to opet deo jedne ogromno velike nauke, to je hronobiologija. Hronobiologiju je osmislio bukvalno izvesni Franz Halberg, to je jedan gospodin koga sam imala prilike da upoznam, i koji je prvi iskoristio tu terminologiju hrono. Dakle, sve u našem životu i u nekakvim ciklusima, pa tako i sve određuje i sunce i dakle, izlazak i zalazak sunca. Tako su naši enzimi i hormoni unutar tela se prilagodili vremenom i sam pojam podrazumeva da kad je ishrana, naravno u pitanju, pošto imamo i hronofarmakologiju, imamo hronomedicinu celu, imamo potpuno različite neke još tu pojmove, prilagodio, dakle, mi možemo samo jednu vrstu hrane variti u jedno određeno doba dana, dakle, i ne u neko drugo doba dana. Dakle, to je osnov. Prvi neki hronoprogram, i baš se zove hrono ishrana, su osmislili Japanci. To je bilo od negde 40. i 50. godina prošlog veka. Pa se zatim pojavio program, hronoprogram u Americi, ja mislim da se zove Cynthia Landall, čini mi se. Nisam imala priliku da se upoznam sa tim programom. Pa se 80. godina pojavio u Francuskoj. To je program po doktoru Alain Delaboe. Imala sam prilike sa doktorom Kampanjem da razgovaram o tom programu. I tako dalje. Dakle, pa neka body clock diet i tako dalje. Svi su oni zapravo ti hronoprogrami. Kad sam bila na jednom kongresu, na jednoj edukaciji u stvari u Londonu 2007. godine, to je bilo nešto iz neuronauka, ja sam shvatila da sve to nije tako kako je baš napisano, jer su svi programi podrazumevaju da treba brojati kalorije, treba brojati vrstu, odnosno količinu namirnica, da nema veze koja je vrsta, da se mogu kombinovati na neke druge načine kako ja ne podržavam. I od te neke 2007. godine je oživeo program koji se zove Hrono ishrana Dr. Giffing. Dakle, da ne bude zabune, Hrono ishrana je generika, to može da kaže kogod i da zove na bilo koji način. Ovaj program bukvalno ne podrazumeva brojanje kalorija. Mi moramo da naučimo naš organizam da prosto centralni nervni sistem da sluša taj neki rudimentarni deo mozga, moramo ga oživeti. Dakle, mi ćemo naučiti svakoga, imamo izuzetno veliki broj pacijenata, izuzetno sjajne uspehe. Dakle, jedete onoliko koliko vam treba, koliko organizam traži. Napravi se dobra pauza, napravi se dobra kombinacija namirnica i nema prejedanja, nema uspona, padova, šećera, nema problema sa masnoćama, nema problema sa zaspivanjem i tako dalje. Tako da su to neke lepe, da kažem, priča, jer svaka ona neko kalorijska, neka restrikcija, svako određivanje, moram pojesti sada dva ovoga, to pravi veliku pometnju u našem mentalnom sklopu. I ta škola 2007. godine koju sam, tamo sam zaista mnogo toga naučila. I onda sam rekla, hajde, ako već se ljudi toliko ozbiljno bave tim nekim kognitivnim, psihijatrijskim, psihološkim, to su neka edukacija iz neurobiologije i tako dalje. Ja sam rekao, ajde to da primenimo na ishranu, pa da vidimo šta će da bude. To je bio pun pogodak. I tako je to krenulo. Dakle, prvi pacijent, drugi, treći,
103. Kad smo shvatili da to stvarno daje rezultate, onda smo punom parom krenuli da radimo na, da kažem, na, bukvalno smo gradili i zidali taj program i on je i dan danas se nadograđuje. Dakle, evo, koliko se juče već nadogradio u odnosu. Tako je, tako je. Sada vi, ako ste imali dovoljno strpljenja, izvolite. Halo? Jeste li imali strpljenja? Da li ste? Niste? Niste. Ja vas molim za strpljenje, ja neću prekidati doktorku Anu Giffing u pola rečenice, to nikako neću da radim, jer ono što nam sada priča je strašno važno. Mnogo je važno da čujete autentičnu priču o autentičnom programu koji ima tu svu snagu da vas izvede na jedan potpuno drugačiji životni put. A sada nekog ima, ali ja nisam ovo pričao da bi se sačekao da se neko javi, nego sam jednostavno to želeo da nekako podcrtam. Politički rečeno. Ali ajmo sada vi, nemojte politički, ajde da čujemo vas. Izvolite. Halo? Halo, poštovanje. Takođe, odakle zovete? Verica, zovem sa Zvezdare. Izvolite, Verice sa Zvezdare. Inače sam studirala u Novom Sadu. Pa ja sam evo sad došla i slušam doktorku i hoću da pitam gde se može kupiti knjiga njena. I ja jedem na nervnoj bazi. A joj! Ta baza mi je poznata. A koliko jedete na nervnoj bazi? Šta jedete na nervnoj bazi? Slatko najviše. Slatko jedu vaši mikroorganizmi u digestivnom traktu. Tako, i ne jedete na nervnoj bazi, verujte mi. Nego na čiju? To je bukvalno sve jedan poremećaj ravnoteže unutar tela. Dakle, onog momenta kad se organizam dovede u ravnotežu, sve dođe na svoje mesto, Nenade, verujte mi. I molim, mi. Ana, dobro, u redu. Da. Knjige, samo recite mi, se izvinjam. A noć u tri? Ste tu? Jesam. A noć u tri, jel zaglavite u frižider? U tri gulje? Pa ne baš u tri. U dva? Ali kad se probudim, cigaru uzmem. Nemojte, to ne može. Ne može. Jel da ne može? Ovo pitanje se, jel da, čujeno novinarsko pitanje, jel da ne može? Pa onda očekujem da mi kaže da može. Gde može knjiga da se nabavi? Čekajte polako sa knjigom. Knjige se nalaze u svim knjižarama. Znam da je u Laguni ima, da je, bukvalno u svim se mogu naći knjige. Kako se zove tačno? Zavisi sada koja, imam sedam. Pa zato pitam. Da, imam sedam objavljenih knjiga. Interesantne su knjige, recimo, Porcija zdravlja bi bila interesantna knjiga, jer tu se radi, govorimo o istinama i zabludama koje postoje. Tako da bi tu negde moglo biti neko pronalaženje rešenja problema. Zatim postoji knjiga Mala škola fiziologije, pa knjiga Hrono Kuvar. Pa objavili smo sada moj prvi zalog, knjigu za bebe, dakle, koja nije, što bih ja rekla, kuvarica. Nije knjiga recepata, nego suštinska knjiga o zdravlju. Jer nama je mnogo stalo do toga kako će naša deca, bebe i školska deca da izađu da sa ovog puta na kome se sada nalaze, kako će da odu na drugi put. Ali tako da ima mnogo i mi imamo naročito mnogo tekstova, imamo na našim stranama, web sajtu. Zaista, svi su transparenti, sve je to otvoreno. Sve to može da se vidi, dakle. Sve može da se vidi, da. Samo da pitam našu gledatelju koji ste tu pre svega još uvijek. Ili niste? Niste, a teo sam da vas pitam koliko imate godine i koliko ste teški. Pa to se ne pita, mislim, molim, lepo. Šalim se, nije tu. Nije tu, zato sam to rekao. Ne bih ja tu da on se šali, naravno. Pa šali se, ali pazite. Ali mi to pitamo. Tako je, bravo. To sam teo da dođemo dotle. I sada, ajmo sada, pošto smo rekli neke osnovne principe, ja još samo da ih ponovim ako mogu, ako mi je dozvoljeno. Znači, program ne funkcioniše po principu ograničenja unosa hrane, odnosno kalorijske, te nekog tako bodovanja i tako znalje, već po sasvim drugom principu, istina po glikemijskom, je li tako, tu sada, indeksu namirnica. Sada tu ide već onako malo makice, veća nauka, radimo te neki glikemijski indeks, sad kiselobazni režim. Kiselobazni. Izvori hormona. Pojasnite nam taj kiselobazni. Kažu da se mnoge bolesti tu začinju. Počinju. Tu počinju sve bolesti. Kako bi recimo naturopate rekle, a videla i čitala sam naročito o tome da i mnogi lekari koji se bave klasičnom medicinom kažu da je recimo kancer najkiselija bolest. Dakle,
jutarnje, dakle, ustajanje i paljenje cigarete i uzimanje šoljice kafe u ruke jeste najlošija stvar koju možemo da uradimo. Ja ću vrlo onako, kao strip jedan da objasnim. Dakle, naši bubrezi se u toku noći bore da izbace svu kiselinu koju smo mi u toku prethodnog dana stekli i bore se, uzimaju minerale po telu, najviše iz kostiju, prave neke soli i mi ujutru imamo taj kiseli urin, mokraću i tada se organizam koliko toliko rastereti od toga. I šta onda urade ljudi? Uhvate se najkiselijih, dakle, kafe i cigarete i onda samo jadni bubrezi kažu e, ovo sad stvarno više nije u redu i mi smo već u problemu. To je osnov, a posle toga ide sve. Dovoljno da pročitamo novine ili pogledamo naslovnu stranu, da se onako preplavimo kiselošću, da živimo u gradu, da se posveđamo sa nekim autobusu, da vidimo neke ružne scene, da pojedemo naročito neki beli šećer i tako dalje. Dakle, sve više ima toga što može doneti kiselinu nego suprotno tome. Imam izjavu jednog sportiste od ranije koji nešto priča baš o tome, ali prvo ćemo od vas da čujemo. Halo? Izvolite. Halo, dobar dan, odakle zovete? Ja sam Bako Krvić i iz Kelna zovem da pozdravim moje bratiće koje slave danas Đurđice. Odakle zovete? Molim? Iz Kelna, Bako Krvić, želim da pozdravim bratiću ko Senke Mikelce. Pa ste našli ovde sada da to radite, je li tako? Iz Kelna? Da, iz Kelna zovem da pozdravim svoje bratiće koje stave danas kao Mikelce Dušana i Timo i sve bratiće i rođake u Senskoj Mikelci, Beogradu, Banjelunci i svima. Srećno i sve dobro da bude sreća, slava je puno godina, ja bih srećno i vesel. Hvala puno na javlju. Ovo je baš bilo u materiji. Čujte živi program. E, to vam je, eto, o tome sam pričao od početka ove emisije. Pa vole vas i gledaju. Mi ne znamo ko će da se javi i kao šta će da priča. Pa potpuno smo gledaju demokratski. Gledaju vas, pa normalno i to je. To je ono što daje tu neku čar. Pa jeste, ali i ono što jeste važno, ako znamo da nas toliko ljudi gleda, a gleda, da. I to da, ajde, opet od Novog Zelanda, čak iz Brazila su se ljudi javljali, do Haja, čovjek u pet ujutru navio sad da se javi, pa da, onda jednako smo odgovorni, vi ste odgovorni, da date prave informacije o ovome što je, onome što se zove zdravlje. To je strašno važno, a strašno odgovorno, ako to tako mogu da kažem. Hajmo da pogledamo tog mladog gospodina koji je... A opet imamo nekog. Ajmo vi, pa mladi gospodin možda čeka, pošto je na traci. Šta će? Ajte vi, izvolite. Halo? Halo? Da, izvolite. Ja sam htela da se uključim u program u vezi sa šparglom, pošto je bilo pitanje jedne gospođe kako se gaji i da li može... Šparga. Ajte, da čujemo vas. Halo? Da, slušamo o špargli. Izvolite. Pa ja gajem šparglu već 20 godina. Opa. I to uopšte nije problem. Aha. Da se gaji u ovim našim uslovima. Uh-huh. Ovde u Južnom Banatu. Uh-huh. Seme sam nabavila u Mađarskoj. Uh-huh. I to su vrlo... Treba normalno nađubriti, naravno organski. I pokrivati u proleće kad krenu izvojci, negovati, zalivati i pre zimi normalno, vrlo je zdrava. A recite mi jednu stvar, odakle vi zovete, iz kog mesta? Molim, zovem tu iz jednog sela kod Pančeva. Iz sela kod Pančeva? Je li istina da ono što sam čitala da je potrebno 2 godine do nekakvog prvog sečenja špargle? Pa, ako sejete iz semena, onda da. Ako posadite rizom, pošto se rizomom razmnožava, onda iste godine kad posadite, ako posadite u jesen, u proleće ćete već imati prve izvojke. Ponekad su široki i po 3-4 cm u prečniku i zavisi koliko ste na... tajskog đubriva bacili preko i pravite humku pre nego što izvije da vam ostane izvojak beo. Jer ja mogu da vas pitam samo kako se koristiš? Kako vi koristite šparglu? Kako savjetujete da se koristi šparglu?
špargla. Ona može sveža da se koristi, može da se opere, jednostavno jede. Ja je pravim, čuvam za zimu, meljem, pravim čorbice, pravim je samo onako obarim, očiste se, operu. Važno je da zemlja s kojom se pravi humka bude sa peskom da bi izvojci mogli pravo da rastu iz zemlje. Vrlo je jednostavno i vrlo je ukusna kad se prave, pogotovo čorbice za zemlje. I ukusna i zdrava. Jeste čuli? Napravit ćemo klub ljubitelja šparga. Da, ja ću. A vi da budete predsjednik, a dr. Ana Gifing savjetnik. Ja sigurno, ja sam ljubitelj šparga. Izvanredna je da znate, ima ukus kupusnjača, ali treba naviknuti na taj ukus. Ja bi tu malo slanini, ništa, zaboravite. Pa ništa, vi nemate ništa protiv slaninice. Pa ne. Je tačno? Ne, ništa. Hvala vam, draga gospođo, na ovoj informaciji. A vidite kako to lepo ide. Pa, u okolini Pančeva, sad bih ja mogao da pitam, ako je to prekriveno, ako je to plastenik, onda tu nema veze sa ovim kišama koje tu padaju, kakve voda su. Pa, objasnila je gospođa da je to tako zaista je. Organski ona to i čuva. Zaštićeno i gajeno. E pa dobro, ajmo sad ovako. Neko krene, kako u stvari se kreće sa hrono načinom života, da tako to formulišemo. Zavisi sad da li neko ima neke zdravstvene probleme i ja stvarno apelujem ako neko ima nekakvu bolest, tu već mora da potraži savjet stručnjaka, ali pravog, što bi rekla deca zapravo. A ako neko nema, ako ima samo neki višak težine, male oscilacije šećera recimo u krvi ili je potpuno zdrava osoba, može krenuti bez ikakvih problema, samo da potraži da zna, da vidi koje su to kombinacije, šta je to dobro, šta je zdravo i na koji način iskombinovati, odnosno koje vremensko razdoblje umetnuti te obroke. Ako neko ima neke probleme, mi moramo raditi generalno individualnije pristupe, naročito ako neko ima artritis, ako ima giht, ako ima naravno problem sa bubrezima ili nešto, sad neću da ulazim u neke patološke tu detalje, neophodno je ispratiti ceo organizam, videti i šta se nalazi unutar, kakve su laboratorijske analize i tako dalje. Tu je već neka ozbiljnija priča. Ali je jednostavna priča. Dakle, doručak je neophodan, moramo napraviti jednu satnicu koja će podrazumevati 4-5 sati posle doručka da. A i ako je kvalitetan doručak, nikome se nikad neće jesti u tom periodu. Imate iskustvo u tome. Imam, ali hoću da vas pitam šta je to, kako izgleda kvalitetan doručak? Kvalitetan doručak je, pa bukvalno sve može, sem nekakvog voća, što je česta navika mnogih ljudi. Dakle, sve jaja, slaninica, tost, sandvič, mafini. Mafini slani se prave, to je sada nešto stvarno onako uzelo maha. Mnogi ljudi vidim da prave i raduju se tome. Slani mafini? Da. To mu dođe kao po našoj projice otprilike. Tako, da, ili projice, ili proja, ili od Heljinog brašna, što god. Dakle, tu sve dolazi u obzir, naročito tu dolazi u obzir neke žitarice, proso koje se jednostavno vari. Mala količina recimo nekog kiselog mlijeka ili maslac ili humus ili, dakle, zaista je sve, tu bukvalno sve može da se iskombinuje. E, kasnije, dakle, taj neki ručak se kombinuje ili povrćni neki obrok ili nekakva, recimo, neki rižoto sa pečurkama ili nekakva riba ili piletina ili krmenadle ko voli i tako dalje. Da, samo tu ne kombinujemo meso i hleb ili krompir i tako dalje. Dakle, meso, ugljene hidrate ne kombinujemo. Ako je, recimo, samo ugljeni hidrat, obrok, to onda je šta god ko voli da pojede. Dakle, može da bude neka pasta, može da bude... Naročito da... Da, šta god. E, sada, i najbolje imate tri obroka. Ako neko baš voli da ima užinu, onda taj neki deo za užinu neka ostavi voćkice, neka uzima koštunjevo voće ili sušeno neko voće ili neku čokoladicu ili neki kolačić. To je popodnevno vreme i neko večernje vreme. Ko večera, neka uzme nešto vrlo jednostavno. Da. Ja uvijek preporučujem da to budu neke obrok salate. Ako neko
manje konzumira neke hrane, pojede za ručak, onda će sigurno biti gladan uveče, neka pojede koliko god hoće i neka ubaci ili ribu, ili meso, ili, ili salatu. Dakle, tu više ne jedu ugljeni hidrati. Tu više nema. Kao ja, iz ličnog iskustva, nažalost, ja sam gotovo ceo svoj život, dok vas nisam sreo dr. Giffin i suprugu svoju. Šalim se, naravno. Nemam se da patetišem, malo patetišem. Neću da patetišem, ali sve sam radio obrnuto. Doručak ne postoji. Pa to je nije najčešće, da. Postojao niz godina, decenija. Pa onda uručak na brzaka nešto. Smandrljaš nešto na poslu. I all, da bi preglavne uveče i dobio narkomansku groznicu i zaglavio u frižider. I onda sa to su bili napadi, neki napad na frižider oko 8, pa oko 11. Pa onda gledaš da su svi zaspali, pa kad jesu, onda oko 1-2. To je ono i oko 2-3, jel? To je normalno. I tanjci, da. Ali se onda ne bira šta se jede, nego se jede da se napuni želudac. Ozbiljno vam to pričam, bilo šta se nađe da se natrpa, da se... I onda kao onaj medved pred zimski san, utoneš u nešto što se zove san i tako je to išlo godine. Pa mnogi tako rade. Ja to iskreno kažem. Da, mnogi tako rade. I ja kažem uvek, nije pitanje, mi moramo menjati navike. Ja, upravo to. Navike moramo menjati. Svi koji, da kažem, pređu na ovu stranu i zaista počnu da doručkuju, za vrlo kratko vreme mi kažu, pa ja, doktorka, stvarno više uveče ne mogu da zinem, nema to. Jest, pa kažem, ok, bravo. Odlično. Ako nije gojazna osoba, ne mora da ima taj neki obrok, može da bude salatica ili ništa. Ako je gojazna osoba, mora da ima tri obroka. Mora. Dakle, mora. Eto onaj slogan, moj lični. Mene muči bojazan da sam malo gojazan. Znate to? Ne, nisam to. Smislit ću ja i muziku. Nisam imao prilike da čujem. Pa, Jim, šta fan. Ajte vi sada da čujemo vas. Jer i vas muči bojazan. Ajde da čujemo. Halo? Ne, nemamo to, ali imamo onog našeg momka koji čeka da ispriča svoju jednominutnu priču. Samo da nađem za našu režiju gde je taj gospodin, da ne bude neka greščica. Dakle, to je broj 9. Ono što, čime sam ja edukovan kroz Hranu ishranu Ane Giffin je stvarno pokazalo fenomenalne rezultate i moja reakcija samog organizma na fizički napor i na fizičke vežbe je fenomenalna. Ja sam lakše sam savladavao kardio treninge. Treninge gde sam trčao po 5 km i više, treninge snage u zimskom periodu, uglavnom sve te neke načine, različite načine treniranja sam ja mnogo lakše savladavao. Znači, samom primjenom, jači mi je bio doručak. Svako jutro kad popijem limonadu se osjećam fenomenalno, što nisam znao, da mi je neko to ranije rekao, ja mi vjerojatno ne bi ni verovao, dok nisam sam probao. Stvarno, to su sve neke sitnice koje su mi samo startu dosta pomogle, a kasnije i sam pristup i uopšte način ishrane koji sam primenio mi je dosta pomogao i napravio mnogo bolje rezultate u samom sportu, a kasnije se to primenilo i na posao i na život i sve ostalo. To je bilo skraćeno izdanje, još vam pričam neka 2-3 minuta, ali ja mislim da je ovo dovoljno. Poenta je rekao, potpuno drugačije živi čovjek i postiže vrhunske rezultate. Pa mnogi naši sportisti, naravno, mi imamo saradnju sa Olimpijskim komitetom, mi imamo sa sportskim savezima, veliki broj sportista dolazi kod nas, imamo sjajne principe za različitu vrstu sporta. Različita vrsta sporta podrazumeva različit princip ishrane. Dakle, ne može jedan vaterpolista, jedan teniser i jedan maratonac da imaju isti program. To ne mogu. Ne mogu onda prilagođeno tako prema je. Tome. Ajde sada vi još, imamo još, ja mislim, prostora za jedno, eventualno dva vaše uključenja, da čujemo vas, izvolite. Dobar dan, pozdrav vama i vašoj gošći. Ja sam htjela da je pitam, ja imam problem sa kilogramima, ja to priznam, ali to se javilo posle 50. godine, jer sedim kući, da kažemo, malo se krećem, ja se krećem, ali kad čuvate bolesne ljude, vi morate da se prilagodite njima, ne sebi. Ne preskačem doručak, međutim, doručak mi se sastoji od kifera, da kažemo, i malo semenja, nešto za, ukisnem u to, da kažemo, ili proso, to je to. Ručak mi je problem, uveče ne večeram. I meni je fascinantno, svi gosti koji su prošli kroz vašu emisiju, da kažemo, kao nutricionisti, svi kažu da se izbegava voće. Nije mi jasno zašto. To
to mi prvo nije jasno, mislim, zašto je ranije da kažemo naši stari uzmu jednu voćku oduna, jel se lakše organizam osjeća da kažemo pojedu jednu jabuku, primjer hipotetički, odu da kažemo da radi, jel organizam, nije mi jasno zašto. I onda da kažemo, i pitanje drugo koje sam htjela da postavim, jer ja sam se javila na više mjesta, ja sam i Neši to rekla javno, mislim, za liposukciju iskrenu, baš sam se javila, 20.000 košta, znači, a ja na crnom radim za 23.000 dok dočekam tu svoju penziju. Tako da, mislim, da, mislim da bi bilo, mislim, nije to ništa niti strašno, niti sramno, transparentno da se kaše, da dođete kod nas na pregled, toliko će to da košta, da čovjek zna da, da odredi, da odvoji tu sumu novca i da stvarno ode i promeni svoj život. Jer ja stvarno sam sve probala. I tu surovu ishranu, ništa. Znači, problem je, znači, počinjemo od želuca, pa varenje hrane, pa da kažemo normalno i problem sa... Znači, sve je problem, sve mi je problem. Znači, uopšte sad sam bukvalno sve sam izmešala. Sad više i babe i žabe, sve sam izmešala i ništa mi više nije jasno. Hvala vam puno na uključenju. Ovo je odlično pitanje, zato što je jedna veliki deo populacije ima istu problematiku. Dakle, to je ta neka priča. Vi ćete biti zbunjeni čitajući nešto u novinama, nešto u magazinu. Uključite TV, čujete jednu priču, pa drugu, pa treću, pa petu. Onda vam komšinica kaže nešto deseto. Onda odete kod lekara i tako dalje i sve se vrti u krug. Ta problematika nije komplikovana. Dakle, pošto se ja i konkretno bavim i tom nekom hormonskom terapijom, znam kako su oscilacije, naročito kod žena, isto tako i kod muškaraca, ali kod žena, naročito sa godinama i dekadama kako one idu. Te tako sve teže i teže se taj metabolizam uspostavlja da bude normalan i pravi. Velika i dugačka priča za voće u jutarnjim satima. Skratit ću samo, dakle, voće, to jest fruktoza, šećer iz voća, ne daje kvalitetnu energiju našem mozgu, niti našim mišićima, zato što se u jetri metaboliše na potpuno drugi način od bilo kakvog drugog šećera, te pravi samo nekakve formacije masti u jetri, ali ne pravi taj neki glikogen izvor energije. Najbolje je uzeti, recimo, vi jedete te neke žitarice i proso. Proso je, može biti zasitno, dakle, samo je bitna količina. Pojedite dovoljno da se zasitite i da ne budete narednih 4-5 sati gladni. To je jako bitno. Ako neko, ponavljam, ima višak kilograma, nikako, dakle, mora da se vrati unosu 3 obroka u toku dana. A ovaj program koji sam zaista po toj neuronauci napravila će svakoga vratiti u roku 24 do 48 sati. Dakle, eto, ja to stvarno garantujem i stojim iza toga, obzirom da ako trenutno danas 12 klinika u Evropi i Americi radi po ovom principu i imamo preko 120.000 ljudi koji su bili na klinikama i koji su rešili probleme, a opet kažem, mnogo toga je transparentno i može se pronaći u javnosti. Mi imamo... ako neko ima zdravstveni problem, mora da ide kod lekara. Ako nema i naročito ne može da plati neke te preglede, cene pregleda se kreću u zavisnosti od 3.000, 4.800 i tako dalje. Različite su kategorije, zavisi koji je koji pregled u pitanju. Čuli ste. Različite dijagnostika. Pitanje je, recimo, mi smo otkrili nekoliko hiljada osoba obolelih od Hashimota samo zato što smo tražili da urade specifična antitela iz krvi koje nikad ne bi uradili. Nekoliko hiljada, dakle, to je... Tokom istraživanja došli do jedne frapantne činjenice da bez obzira se ljudi sunčaju ili ne sunčaju, imaju manjak D vitamina. Manjak vitamina D, pa to je... I vezujemo odmah pitanje na korištenje suplemenata u tom smislu. To je neophodna situacija. Naročito, opet moram reći, za suplemente tu niko samostalno ne treba da čita reklame. Upravo to. Upravo smo došli na taj teren. I neko sad pročita kako je fantastično uzimati taj suplement, potrči u apoteku. To nije tako. Dakle, za nekoga neki suplementi mogu da budu ekstremno opasni, a za nekoga nepotrebni potpuno, a nekome neka doza ne daje dovoljno rješenje. Vi nekim običnom suplementacijom tipa folne kiseline, vitamina B12 recimo i još nekakvog vitamina, vi možete sprečiti srčani udar. Ali mi moramo znati na koga se to odnosi. Zato mi radimo tu dijagnostiku i radimo i genetiku i radimo te panele i radimo
kad je u pitanju, recimo, svako ko ima u porodici, mama, tata, baba, deda, moždani, srčani udar, dakle, stvarno apelujem da se jave, da urade tu osnovnu dijagnostiku, jer jedan glupavi, kako ja kažem, vitamin može stvarno spasiti glavu. Doktorka, ali mora da se zna. Ivana je tako, je bila ovdje. Doktor, da, Ivana naša, ona je sjajna genetičarka. Genetičarka, ona, da, sad se... Sad bila je tu. Sad je u pripremi nova jedna metoda određivanja dužine telomerama. Svašta se novo radi. Hoćemo da podmladimo ljude. Mislim, što znači podmlađivanje? Dakle, ne radimo estetiku u tom smislu podmlađivanje. Ako podmladimo krvne sudove, mi ćemo zaista dati kvalitet toj osobi da ne ulazi u demenciju, da nema moždane udare, da nema krte krvne sudove, angine i tako dalje. Mi s udruženjem kardiologa Srbije imamo saradnje. Dakle, prepoznata je ta cijela priča. Imamo li vremena za još jednog našeg gledalca da čujemo vas? Ajde kratko, ljubimo se, jedno 30 sekundi ako može. Izvolite. Halo? Ne može, zato što ste vi odustali i na neki način ne radujem se što ste odustali, ako da je 30 sekundi bilo bi okej. Okay. Sada, ovako pred sam kraj ovog našeg današnjeg razgovora, moram da vas pitam, da li imate neku vrstu evidencije, koliko ste tona viška ljudima skinuli sa vrata? Pa to, ja vodite to, tu neku vrstu? Pa sad se priprema jedan veliki projekat, to je opet u saradnji sa Institutom za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici. Kardiolozi nas stalno guraju i promovišu da im pomognemo zapravo, da napravimo tu prevenciju, jer suviše ima interventne kardiologije, što znači da svake noći, svako dežurstvo ugradi se po ne znam koliko stentova. Dakle, a može da se to prilično spreči. Poslednji, recimo, pre neki dan sam bila u Novom Sadu, tamo se radila i imala sam prilike da se zahvalim bukvalno jednoj mojoj pacijentkinji koja je za 10 mjeseci skinula 75 kilograma. Upravo sam to da čujem. 75 kilograma. 75 kilograma jedna mlada žena, 42 godine, koja je stvarno, recimo, eto, to je posljednji primjer. A mi imamo, naš Dragoš je skinuo 110 i tako dalje. Tako da, to su samo pojedinci. I znamo, dakle, sva njihova imena znamo i pratimo ih. Da li znate da ste u neku ruku vi član kluba šampiona? Jel' tako? Ne znam. Ne znate? Ne znam. E pa to je jedna serija koja ide i koji se bavi vrhunskim sportom i vrhunskim dometima u sportu. Mnogi od njih su direktno uključeni u tu priču koju vi sada pričate, a neki će tek da budu. Ali u svakom slučaju, hajde da se podsjetimo, večeras je premijerno u 23.00 na BN televiziji ovog puta, juče bilo na našoj. Priča sa Mikijem Stevićem, našim velikim i proslavljenim fudbalerom i sportistom, koji je zaista u posebnoj priči, jednu posebnu filozofiju ima, jako ga je lepo čuti. Predlažem da to pogledamo i da se posle toga nazove, dogovorimo kad se sljedeći put družimo. S obzirom da smo svi čuli presek vaše, u stvari skraćeno izdanje vaše karijere, moram da kažem veoma impresivno. A što vi kažete? Pa ne znam, mislim da ste me više pohvalili nego što vredim. Taman posla. Nemojte da ste tako skromni. Ne valja to danas. kad sam vas slušao sada dok nabrajate to, pomislio sam da sam bio neki bitan igrač. Ja sam se trudio da u svakom klubu i u svakom timu dam maksimum. Dosta ljudi je to prepoznalo i nagradilo me poverenjem, nekom sportskom ljubavlju i ja sam na osnovu toga presrećan što sam to uspeo. Dosta lepih momenata sam imao u cijeloj toj karijeri i to ne može da se izbriše, kao što kaže Luis Garcia Marquez. Nije život ono što živimo, nego momenti kojih se sećamo i kako se sećamo da bi o tome pričali. I te momente ne može niko da vam uzme. I dogovaramo se za nastavak priče. Mnogo mi je drago bilo. Pozdravite supruga. Dogovaramo se. I dogovaramo se. Supruga sa TV-a. Nismo sve rekli. Nastavimo priču zarad zdravlja naših ljudi koji gledaju ovo, a znam da se gledamo globalno u ovom trenutku. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Mislim da vam je bilo dovoljno interesantno i zanimljivo i kako god hoćete, jedno te isto do duše. Prijatelj.